Počinjemo u četvrtak 15. jula u 20 časova koncertom ansambla Groš na platou Doma kulture ispred ulaza u Centar za kulturu i umetnost, znači kod fontane, da bismo u petak nastavili predstavom za decu Maša i Medved, koja će biti u 20 časova održana na prostoru amfiteatra ispred biblioteke, a iste večeri u 21 program za nešto starije, odnosno odrastale činjene, kamerni tango ansambl Liber Kvarto realizovat će svoj program u dvorištu Zavičajnog muzeja. O ostalim programima govorit ćemo svakodnevno, odnosno najavljivat ćemo iz dana u dan, samo je važno da kažemo ovo. Program Alefa realizovat će se od 15. juna do 11. jula, svakog dana sem nedelje, s tim što će petkom i subotom biti realizovana po 2 programa, jedan u 20 časova, drugi 21, obično prvi ispred biblioteke za decu, a drugi za odrasle u dvorištu Zavičajnog muzeja. Verujemo da će svi da pronađu nešto za sebe. Tu su svakog utorka i četvrtka filmovi, s tim što je utorkom program za decu, četvrtkom za odrasle, lutkarske predstave za decu, monodrame i duodrame za odrasle, koncerti, ozbiljne klasične muzike, ali i nekoliko koncerta pop, rock, među kojima želim da izdvojim koncert koji će biti realizovan na Vidovdan, se izvode EKV Tribute, bit će na prostoru platoa ispred Doma kulture, ali se realizuje do velikog značajnog događaja Petrovdanskog vašara i Vodenice na Moravi. Posle toga će kulturno leto nastaviti Teatar 91, a mi ćemo nastaviti program Selu pohode, posjetit ćemo sela, naše odane saradnike i realizovati pokretni bioskop tamo, ali smo u avgustu planirali još 2 velika događaja. To je 5. avgusta koncert na Rudniku Aleksina Cage i 25. avgusta Srbija Rock Fest, poznati festival koji se negde smestio na kulturnoj karti Srbije i Aleksinac prepoznaju po njemu.